Ja bih rekla da je dijalog bio konstruktivan, razumem sindikate da nisu u potpunosti zadovoljni, razumem i poslodavce da se plaše svih rizika koje mogu da dođu dodatnih zato što smo još uvek u krizi izazvanoj koronavirusa, ali mislim da je kao i prošle godine, kao pretprošle godine i svih godina od 2016. godine kada smo realno stekli uslove da krene da raste kontinuirano i prilično brzo minimalna zarada, pre toga dve godine imali vreme fiskalne konsolidacije, mislim da smo dali sve od sebe i da smo došli do najboljeg mogućeg rezultata. Ovi razgovori se nastavljaju, opet je veliki posao pred nama, kao što kažem da mi praktično 2023. godine donesemo tu odluku na jednom ovakvom sastanku posle pregovora koje će značiti, koje će u stvari dovesti minimalnu zaradu na 100% pokrivenosti minimalne potrošačke korpe.